Radnik je ekipa koju poštujemo, koja je imala izuzetnu sezonu za njih, a pogotovo su protiv nas imali veliki broj motiva da odigraju dobro i to smo zapamtili, tako da ćemo se potruditi da sportski to uzvratimo. Naše ambicije su jako jasne, mi želimo da završimo sa dve pobede, idemo zadnji kolo je u Čačku. Očekujemo da smo kompletni, Limovski se pojavljuje danas na treningu, teško će igrati, ali do zadnji kolo je moguće. Biće još neki promjenice, ali potom, potom. Oni su imali puno motiva da odigraju protiv nas. Oni znaju koji su bili motivi, a i mi znamo, ali naš motiv je jako veliki, tako da očekujemo jednu fair, korektnu utakmicu. Trebalo bi da pokažemo publici ovo što pokazujemo čitave sezone. Za, recimo, prošlu utakmicu, vi ste pomenuli te neke poteze, ali recimo na prošloj utakmici smo imali 7 blokada, što je nešto tako prelepo, ne dešava se baš često i to je neki nivo koje mi težimo od početka. Tako da očekujemo nešto slično i za vikend. A mi radimo, upravo smo pomenuli, radimo, neko je pre dva dana, jedan naš inače komentarist u treneru, mi radimo kao da je početak sezone, to je ideja, znači radimo i na početku i na kraju na isti način, imamo ideju da nastavimo da radimo u kontinuitetu, da bismo naredno i tako dalje dočekali što spremni i pojedinačno i kolektivno i očekujemo i neke lepe vesti, možda da bude i nekih promjena u Košarkaškom savezu, tako da igramo da dobijemo, dajemo svoj maksimum, imamo vašu podršku, zahvaljujemo se, očekujemo podršku i gledalaca i tu smo.